sam popila kafu, ali kažem ti, možda sam možda... I onda si uzela slatko. Da. I rekla sam ti, nemoj da je slatko uđe i jede. Što mi nisi rekla ti ostavim, brate? Što je ružno, što je ružno da jede se hladno. Možda bi jela za sat vremena. Pa što mi nisi rekla? Ja ne bi jela, što ne volim kad je hladno. Ako da sve treba da ti pričam i da ti kažem, okej. Da, brate. Zato što drugi ljudi ovdje isto, ponedjeljak i nemaš šta da jedu. Ako ti nećeš daći u nekom drugom ko nema. Okej, okej. Dala sam njoj, dala sam njima, brate, šta? Še? Brate, ponavljajte da će sve. To je reality, to je reality. Ne, nam, ali... Gledam ju u šoku.